Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović i vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o jednoj od pet sigurnih kuća na teritoriji opštine Vojvodina, o sigurnoj kući Sombor. Moja gošća večeras je Tamara Savović, već je bila gošća emisije Komentar. Ovo je treći put, ako se ne varam. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Evo, ja sam vas zvala iz prostog razloga što su se u medijima prethodnih nedelja pojavljivali stvarno jezivi naslovi, evo i sami znate, evo govorili smo pre emisije dosta nasilja nad ženama, da li je to prosto zbog i ovih vremenskih promjena, mislim da ne ulazimo sada šta su razlozi ili zbog opšte situacije. Ali ono što je meni bitno je da vi insistirate na tome, tako da je sigurna kuća ne samo mesto koje nudi privremeno utočište, kako ste rekli, evo ja vas citiram, ženama žrtvama nasilja, nego i mesto koje je inicijator društvenih promjena. E sad, pretpostavljam da je ovde cilj da se ne predstavi kako je sigurna kuća neki tunel strave, neko mračno mesto. Evo i kad kažem da li se sva ova nasilja dešavaju zbog nekih i društvenih problema, prosto evo sigurna kuća je jedna od tih koja može, jel tako, taj problem da reši pored svih ostalih faktora u društvu. Pa mislim da je jako važan i lični stav onoga ko predstavlja određenu ustanovu, jer svaka ustanova ima lice koje ga predstavlja. Sigurna kuća je otvorena 2011. godine i vrlo je zanimljivo kako su je građani opažali u trenutku kada je ona otvorena. Očekivali su sigurnu kuću kao jedno, kao što ste rekli, mračno i tamno mesto, kao jednu malu trošnu kuću. Međutim, sigurna kuća je lepa, velika, tamo žena ima sve što je potrebno, sve ono što jedan porodični dom treba da poseduje. Da, sigurnu kuću vidimo kao nosioca promjena, kao lidera, kao organizatora društvenih događaja, manifestacija. Mi smo mnogobrojne aktivnosti organizovali, da li su namenjene bile deci, da li ženama, da li uopšte promovisanju rodne ravnopravnosti. Uopšte cilj nam je da sigurna kuća izađe iz svog konteksta i to smatramo načinom prevencije. Na taj način stvara se jedna mreža poverenja između institucija, ali i među samim građanima. Sigurna kuća je dobra da postoji kao takva i nju ne gledamo kao neku negativnu stranu, već kao jedno mesto gde žena u stvari je donela odluku da napravi promenu u svom životu. I idemo dalje. Tu smo da rešavamo taj problem, dobije se psihološka, savjetodavna, pravna pomoć i najveći uspeh je kada svaki dan gledamo tu ženu i gledamo promene na njoj. Jer često postoje predrasud o tome kako žena žrtva treba da izgleda. Da li ona mora da ima podočnjake, da li je raščupana. Zanemarujem žene koje dolaze sa teškim telesnim povredama, ali žena kada počne da sređuje frizuru, da se šminka, osetimo drugačiju energiju, tada je ona spremna za izlazak. Kada kažete, evo, to smo pomenuli, mračno mesto, jednostavno, to je samo jedna predrasuda, ali tu su negde možda i mediji dosta odgovorni kada se piše o sigurnim kućama, pa se to negde preslika kao jedno nesigurno mesto, pa dođe tu do jedne potpuno paradoksalne situacije od sigurnog mesta, imam utisak da je nesigurno i da će, ne znam, nasilnici da provale u tu kuću. Bilo je prosto i takvih slučajeva, ali ovdje nije. Kod nas lično ne, nama je cilj da se ne mistifikuje sigurna kuća kao mračno mesto. Zbog toga organizujemo sve te aktivnosti, stavljamo do znanja da žena obavlja jedan normalan život, svaki dan boraveći u sigurnoj kući, deca idu u školu, vrtić, žena priprema obroke, mi jesmo ustanova, ali smo zamišljeni kao porodični dom, gde postoji jedna svakodnevna rutina. I tu ima mesta za sve. Ima dovoljno kapaciteta, mislim. Ja moram danas da... Rekla sam da je to jedna od pet sigurnih kuća na teritoriju opštine Vojvodina, ali se dosta vama obraćaju žene, recimo. Da, mi pokrivamo zapadno Bački okrug, severno Bački okrug i imamo potpisan sporazum sa opštinom Bačka Palanka. S obzirom da je moj službeni telefon nalazi se i može da se i na Google pronađe, meni su se javljale žene iz drugih opština, drugih teritorija. S druge strane, mi smo i sigurna ženska kuća i za žrtve trgovine ljudima, tako da nam dolaze iz svih krajeva. Također imamo i strankinje na smeštaju. Apsolutno smo otvoreni. Kogod se obrati za pomoć,
pa bez obzira da li teritorijalno pripada našem okrugu, mi ćemo ga prihvatiti, mislim, to su prosto neki kodeksi kad je u pitanju socijalna zaštita. Ostavili ste vaš telefon na Google, kao što ste rekli, to je prilično hrabro. Imate li nekih problema od prosto nasilnika kada... Ne, ne. Ne, meni kada se žene ovaj vama obrate, oni znaju gde su, pretpostavljam da oni posle izvesnog vremena znaju. I niste da, ali postoji neki autoritet sigurne kuće i neki strah i neko poštovanje. Nismo imali problema, zaista. I meni je drago što se žene obraćaju i vikendom i u kasne večernje sate kada traže podršku, savet, nekada ih zanimaju samo procedure kroz koje prolaze, nekada pitaju ime koleginice, prijateljice, komšinice, a s druge strane nekad je u pitanju dramatični, odnosno neki hitan smeštaj. Dakle, još jednom samo da ponovimo, dakle, SOS telefon se samo je dovoljno da se ukuca, ali tako u pretraživaču sigurno kuće Sombor, oni će odmah da se pojavi. Tako je, postoji email adresa koja je transparentna gde mogu da pišu u svakom trenutku, odgovaramo oko 24 sata. To je i za žrtve, ne samo, dakle, evo da ponovimo, ne samo za žrtve nasilja. Kada reč o statistici, evo za one koje vole statistiku, kakva je situacija u Zapadno-Bačkom upravnom okrugu, koliko žena... Pa napravit ću jedno poređenje. Prošle godine smo imali 36 žena na smeštaju zajedno sa decom. Dobro, za ovu godinu još nemamo, ali tako ove tek... Imamo do sada, ja sam izvukla tu brojku, 28 je do današnjeg dana bilo na smeštaju. Sad to ne može da... A za prošlu 36 za celu prošlu? Da, za celu. Što znači da je sada situacija ipak gore? U porastu je, pa ja ne bih rekla da je porast nasilja u pitanju, nego porast je broja prijava nasilja, jer ipak su žene, da kažem, u tom smislu smelije, imaju više informacija i ranije se za nasilje u porodici smatralo samo teže ili teške telesne povrede. Sada se prijavljuje svaki šamar, svako čupanje, guranje, uznemiravanje. Dakle, poverenje u institucije mislim da je na daleko višem nivou nego što je, a i drugačije se percipira samo nasilje. A i država prosto sada radi na suzbijanju nasilja, postoji koordinaciono telo negde za rodnu ravnopravnost i imamo toliko institucija koje se bave time na svim nivoima. Tako je, postoji jedan lanac institucija koje su uključene kad je u pitanju zaštita žena od nasilja, policija, tužilaštvo, sud, centar za socijalni rad, svi smo neizbežni u tom procesu. U tom lancu, da. Evo, kada govorimo o deci, to negde i jeste najosjetljivija tema, dakle, ovde govorimo isključivo o deci žrtvama porodičnog nasilja, vi imate i te slučajeve. Da. Izvukla sam i tu brojku, 49 dece smo imali do sada na smeštaju, neosporno je da su deca sekundarne žrtve nasilja u porodici. Dete čak i kad i ne vidi i ne čuje, ono oseti energiju i atmosferu u kući i zaista majka greši kada ostaje u nasilničkom okruženju u interesu deteta. Posledice su dugotrajne kada dete duže vreme posmatra nasilje i kada je onaj tihi posmatrač i tiha žrtva, jer žena je ipak samostalna da donese odluku kada želi da prijavi nasilje i suoči se sa tim procesom, a dete u tišini pati. Posledice, kao što sam rekla, su dugotrajne, od asocijalnog ponašanja do agresivnog ponašanja, loše pažnje, koncentracije i mnogi drugih posledica. Jako je važno detetu tada omogućiti da što realističnije iskaže svoje osjećanja, a ženi pružiti podršku tokom čitavog tog trajanja procesa, a i nakon izlaska iz nasilja. S druge strane, tu postoji jedna tabu tema, to je zavet ćutanja sredine. Jer ipak sredina koja zna da se nasilje dešava, ona prećutno daje podršku za to. Danas, naravno, negde svima... Negde i saučesnik u kojoj to ne prijavi. Svima je poznato da se može anonimno prijaviti nasilje. Ja moram da ponovim da nije nikome u interesu da se porodica rasturi, nego da se da podrška, da se izbalansira moć u porodici. Nasilje se dešava tamo gde je neravnomerna raspodela moći. A kako deca reaguju kada dođu, recimo, u sigurnu kuću, to je za njih sada jedno sasvim novo okruženje, ali ne znaju prosto ni šta ih je snašlo, pretpostavljam. Pa najčešće dođu, rade psiholozi, imamo u okviru Centra socijalni rad, službu za decu koja se bavi decom, najčešće dođu uplašena, u strahu, ne znaju gde se nalaze, ali danas moram taj svoj utisak i da podelim sa vama. Kada sam dolazila u studio, devojčica koja je baš nedavno se smestila, kaže, meni je ovde jako lepo, ja želim da ostanem.
Da, to ne, naša sigurna kuća je zaista lepa, puno radimo na unapređenju uslova stanovanja. Jako nam je bitno da žena koja je usled dugotrajnog boravka u tom nasilničkom okruženju vrati samopoštovanje, koja je izgubila i veru i poverenje uopšte i okruženje i u institucije. Ja bih volila da prokomentarišemo i ovaj nemili događaj od prošle nedelje gde je majka u Beogradu tako skočila sa zgrade, pre toga je valjda gurnula dete, kako smo saznali za sada. Nema još tačno pouzdanih informacija šta se tu zaista desilo, ali šta u takvoj situaciji po vama je trebalo ona, pretpostavljam da se pre toga javi i sigurnoj kući i psiholozima ili nekome da kaže, ali evo mi smo imali izjave recimo komšije koji su rekli da je sve bilo u redu, niko nije primetio da se nešto čudno nisam dešava. Upoznata, evo samo bih jedan komentar na to. Da, nisam upoznata sa tim da li je porodica poznata Centru za socijalni rad ili policiji. Ne bih komentarisala ono o čemu nemam pouzdane informacije, ali zna se, na primjer, partnersko ubistvo, ukoliko se desi, ono proističe iz dubokog posjedovanja žene. I hitne mere tu nisu garancija da neće doći do smrtnog ishoda. Psihijatri bi mogli bolje da objasne to. Postoji jedna teorija, jedno telo, jedna duša. I u tim slučajevima vrlo često muškarci izvrše ubistvo nad ženom. Ali i oni koji su počinioci nasilja, kojima su izrečene mere, imali smo i te slučajeve gde prati i progoni ženu i tačno zna do koje granice sme da ide. Ne prelazi tu granicu gde se strah dodatno pojačava kod žene. I to što nama izgleda s polja da je neko srećna porodica, uopšte ne znači da je to tako. Pa isto kao što za ženu žrtva koja je našminkana i doterana, misli se da nije žrtva. I što se dešava recimo kada nasilnik pozvoni na vrata sigurne kuće ili kada dođe ispred prozora, da vi imate i neko obezbeđenje tamo, drugačije ne bi moglo ni da funkcioniše, ali prosto ipak se i dešava da oni uđu na posled. Nismo imali situaciju, niko da nam nasilnika pozvoni. Ali ukoliko bi u tom slučaju bih pozvali bismo odmah policiju. Policija zaista za 2-3 minute se pojavi ispred sigurne kuće. Imamo odličnu saradnju sa policijskom upravom Sombor. I evo sada opet da pomenemo SOS telefon. Mi smo samo rekli da gde se može naći. E sada, koliko se često žene vama obraćaju i da li je to samo savet ili je i pitanje kako mogu da dođu do vas hitno? Pa ta mreža poverenja ne dolazi preko noći. Mi smo puno bili prisutni u selima u okolini Sombora, gde smo okupljali žene preko jedne žene koja je, da kažem, liderka, tako reći, u tom selu, koja je okupljala ostale žene. To su dragocene iskustva. Gde su se žene različite starosne dobi i obrazovne strukture okupljali i razgovarali smo o tome šta je nasilje za njih, da li nasilje ima, u kom smislu ga opažaju, da li znaju kome da se obrate. I vrlo je zanimljivo da su sve one znale za te žene u senci. To su te žene o kojima jako malo znamo i ovo što sam rekla, ta statistika, nikada nećemo znati tačan broj koliko je zapravo žena koje i u ovom trenutku trpe nasilje. Ali ne želimo da ih izgubimo na taj način što ćemo im reći prijavi nasilnika, izbaci ga iz kuće, nego ukoliko osjećate potrebu, vi nas pozovite, kontaktirajte, dođite da razgovaramo, ne moramo ništa da radimo što vi ne želite. To je neki pristup koji mi imamo i to je to poverenje međusobno koje se uspostavlja, jako je važno poverenje. I ja znam da ste vi dostupni 24 sat ženama i znam da vas bude i noću čak, da nemate problem da se javite, što je stvarno jedno. Da, zaboravila sam još jednu ključnu rečenicu, a to je da se ženama mora verovati. Žena kad kaže da je u strahu, to se u očima vidi kada je gledate. A žena ženi najviše negdje veruje. Trebalo bi. Tako je, trebalo bi da. Pa evo, znači ja bih voljela samo da ispričam jedan primjer, ako može, tog poziva koji ste imali, recimo neki poslednji koji se desio, pa šta je bilo u pitanju. Pošto sigurnu kuću doživljavaju kao ustanovu gde mogu da prijave različite porodične situacije, uglavnom su vezane za nasilje, ja bih pomenula jednu anonimnu prijavu gde je prijavljeno bilo nasilje nad detetom.
Dete je imalo 90 godina, nije bilo u sistemu ni zdravstvene ni socijalne zaštite, nije bilo uključeno u obrazovni sistem. To je sigurna kuća odmah reagovala tako što je izašla na teren. Tada se više ne dovodi u pitanje ni teritorijalne nadležnosti i ingerencija, nego to se smatra prioritetom 1. Izlazimo na teren, obavlja se razgovor, pokreću se procedure. Zatekli smo dete koje je u zimskom periodu oskudno odeveno, koje je skromnog rečnika, koje je uplašeno, zapostavljeno u svakom smislu i zaista uz podršku ostalih institucija svi su bili alarmirani. Dete je upisano u školu, redovno je u sistemu zdravstvene zaštite, tako da smatram to jednim velikim svojim uspehom, što me ljudi prepoznaju kao neko kome mogu da se obrate za pomoć. Postoji tu i neki telefoni, jel tako, od nekih nerodjenih organizacija, mi nećemo sada prosto praviti reklamu, govoriti ko su, ali koji ne rade svoj posao baš kako treba, to zapravo nije... Ja ne volim negativne kampanje i ne volim kada neko proziva ustanove, a pritom zaista se trudimo, bar u mom okruženju, svi vrlo posvećeno rade svoj posao. Ne bih imenovala zaista nikoga, ali sve moje kolege su sjajni koje rade i u tužilaštvu, i u policiji, u centru. Tako da, zaista, ukoliko je neko i nailazio na neke poteškoće, to je možda samo jedna karika, možda jedna individua, pa mislim, sistem čine ljudi. Pa nismo ni svi savršeni i ne pristupamo svi jednako svom poslu. Znači, postoji, da tako kažemo, neki lažni, ili može tako da se zove, ti SOS telefoni koji zapravo na to ste mislili ili prosto da... Ja ih ne bih nazvala ni lažnima čak, nego samo bih zamolila da se ne generalizuju stvari jer ljudi rade svoj posao. Posvećeno, ovo nije lak posao. Preposvećeno ću ne razumeti ovaj vašu poruku. Saradnja sa policijskom upravom je nešto što je najbitnije, znači pored centra socijalni rad, tako tu je i policijska uprava, sigurno kuća, to su tužilaštvo, da, to su četiri bitne karike prosto u lancu kada je reč o zaštiti žena. E, kakva je vaša saradnja sa ljudima iz policijske uprave? Pa, saradnja postoji od 2003. godine. Somborski model je prvi otpočeo međusektorsku saradnju sa policijom i mi prosto ne možemo jedni bez drugih. Čak i u nekim situacijama kada nemamo urgentan smeštaj i prijemu sigurnu kuću, čujemo se međusobno, kolege razmenjuju informacije. Prosto je daleko lakše kada se odgovornost podeli između institucije, između ljudi. Kada zajednički donesemo neku odluku vezano za... Žene dolaze prvo u policijsku upravu, pa kod vas ili kod vas, pa vi prijavljate slučaj. Znači, u oba slučaja će to biti, jel tako, zabeleženo? To će biti procesuirano, tako je. I koliko je rešenih, imate li taj podatak s tih slučajeva koje ste pokrenuli? Da li su, koliko je njih u toku, u procesu? Ja mogu da vam pričam kada je u pitanju sigurna kuća. Nijedna žena iz sigurne kuće nije izašla, a da nije bila osnažena, da nije donela neke važne odluke u svom životu. U kom smislu, kad kažete osnažena, kako vi pratite i dalje, je li tako, do kraja proces i kada one izađu odatle, kako su se snašle? Redovno smo u kontaktu, one osjećaju potrebu da ostanu u kontaktu sa nama, da ne izgube tu nit. Neke se vrate u porodicu iz koje su izašle. Pratimo tu situaciju da se ne ponovi nasilje, a s druge strane volimo da vidimo i ženu koja se oporavila, koja lepo izgleda, koja je nastavila normalno svoj život, koja nam dođe na kafu nekada da podeli sa nama, odnosno sa ženama koje su u sigurnoj kući, neko svoje iskustvo i da neki savjet i sugestiju. Najbolji su ti životni primjeri. A da li ima, nažalost, i onih slučajeva kada se one vrate nasilniku? Pa imamo povratnice. Imamo povratnice, imamo i... Kažem uvek da nije sramota žena ukoliko da šansu svom partneru da se promeni. Iako pogreši, ne treba da bude ni stid ni strah ponovo da se obrati za pomoć. Ali uvek ima ono jedno nasilnik, uvek nasilnik. To jeste neko pravilo, da. Ono što je interesantno je da vi odlično sarađujete sa ministarkom Zoranom Mihajlović, ona je i predsjednik koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost, imate punu podršku za sve što radite, nedavno ste bili čak u ministarstvu kod nje, pa evo da kažemo nešto više o toj saradnji.
Pa meni je drago što ministarka Mihajlović prepoznaje koliko je važna podrška i ministarstva i koordinacionog tela za sigurne kuće. I evo treću godinu za redom Sigurna kuća Sombor je dobila projekat gde ćemo raditi na poboljšanju uslova i bezbednosti. Enterijer kuće ćemo unaprediti kao i bezbednost u smislu videonadzora, kamera, bezbednosnih kapija, tako da... Tako nam, puno nam znači ta podrška ministarke. Vi ste u Američkoj ambasadi predočili rad Sigurne kuće Sombor, razgovarali ste tamo sa svim bitnim ljudima, pa evo šta oni kažu na to i da li ste neka iskustva od njih? Pa oni kažu da oni prate nas i naš rad, što mi je izuzetno bilo drago da čujem da znaju za Sigurnu kuću Sombor i kao primjer dobre prakse, a to smatramo jednom modernom diplomatijom u lokalnoj zajednici. Sarađivali smo i sa ambasadom Australije, ambasadorka Australije nam je bila u poseti u julu prošle godine, gde smo okupili udruženja iz Zapadnobačkog okruga, gde su žene predstavile svoje ručne radove. Zatim sa ambasadom Indije, ambasadorka Indije, odnosno organizovali smo Međunarodni dan joge u Sigurnoj kući, nalazimo tu neku vezu i sa jogom, pronalaženjem tog nekog balansa između i psihičkog i emotivnog i fizičkog zdravlja. Također smo se priključili, bili jednoj kampanji Mesec borbe protiv raka dojke, gde smo na poziv jedne ženske organizacije iz Vrnjačke Banje organizovali biciklističku vožnju kroz Sombor, gde nas je i policijska uprava pridružila. Dakle, zajednički imenitelj svemu tome je prevencija, i prevencija zdravlja i bezbednosti i nasilja u porodici. Tako da pravimo tu mrežu institucija. To su te aktivnosti koje ste rekli i ta važna socijalna uloga Sigurne kuće, da pokaže svoju snagu u stvari. Kako da ne, ali i naravno ekonomski ih osnažiti. Opet se vraćamo na tu priču, vi ste u 2018. imali odličnu saradnju sa određenim, jel tako, privatnim firmama koje su se uključile u čitav proces, tako da su ove žene mogli da se obuče, jel tako, i da se osamostale negde. Prolazile su određene radionice, jeste, na temu socijalnog preduzetništva, gde socijalno preduzetništvo je koncept koji najviše odgovara ženama žrtvama nasilja, gde jedino uz podršku mogu da se uključe i nastave da rade. Nismo uspeli da formiramo to socijalno preduzeće o kom smo prošli put govorili. To ni nije lak proces, jer i zakon o socijalnim preduzećima još uvek nije usvojen, ali u svakom slučaju naći ćemo model, pošto imamo i kao donaciju 5 profesionalnih šivaćih mašina, uz podršku jedne PR agencije smo ih osposobili za rad. Imamo tesnu saradnju sa srednjom tekstilnom školom iz Sombora, gde planiramo da nastavnici drže obuke za svoje učenike i da ćemo priključiti i žene iz Sigurne kuće. Što znači da se i u 2019. nastavlja ta dobra praksa? Nastavljamo, da, da. Kada je reč o ekonomskom osnaživanju. Isto ne možemo da zaboravimo ni stare. Znači, nasilje nad starima, isto porodično, dakle, ovde govorimo samo o porodičnom nasilju. I ja bih pomenula i zdravstveno ugrožene. I ta kategorija isto jako bitna, pa vi pružate njima pomoć. Pa da, nedavno smo baš bili u poseti gerontološkom centru u Somboru. Tamo su zaista stari, zaboravljeni ljudi. Mislim, vrlo često ih obilazimo, ne samo kada je sunčana jesen života u mesecu oktobru, nego tokom čitave godine gledamo da ih posetimo. Ne samo da im donesemo kolače i voće, već sa njima da popričamo, priredimo im neki kulturno-umetnički program. A vezano za nasilje nad starima, ono se, najčešće je ekonomski moment okidač za nasilje, jer najčešće porodice žive u jednom domaćinstvu, u jednoj zajednici, pa roditelji više nemaju sredstava mogućnosti da pomognu, daju novac svoji deci. Nekada su u pitanju tu i devijantne pojave, kao što je alkoholizam, narkomanija kod dece. To su radno nesposobni najčešće, zaboravljeni, socijalno ugroženi, koji ne žele da izgube svoje dete, koje ne žele da priznaju da su žrtve sopstvene dece,
koji imaju strah, kojima je potrebna nega i pažnja, ali moramo da napomenemo da je zanemarivanje i zlostavljanje i nasilje nad roditeljima krivično delo. Da, a to je teško dokazati da se uopšte dešava. A zato što neće roditelji da priznaju i prijave jedino nekim dramatičnim slučajevima. Vi pomažete i višečlanim porodicama kojima je pomoć potrebna, koji su životno ugroženi. Pa evo da kažemo nešto o tome, to je jedna lepa praksa, to su uglavnom roditelji sa malom decom, ali tako? Tako je. Pa sigurno kuću, opet moram da napomenem, prepoznaju kao mesto gde mogu i da... Pokrivate širok spektar ovakvog kategorija kojima je stvarno pomoć potrebna. Pa pokazujemo snagu na taj način. Dobijamo često kao donacije i dečje stvari, i dečje potrepštine, kolica, krevete, krevece, garderobu, a puno smo prisutni na terenu i imamo često priliku da se susretnemo sa socijalno ugroženim porodicama. S druge strane, tu su socijalni radnici koji terenski pokrivaju određenu teritoriju, ali to smo mi kao neka spona između centra i stanovništva. Jedna karika gde nekad institucije sistema ne reaguju dovoljno brzo koliko bismo mi to reagovali, koliko bismo mi to želeli, zato smo mi tu da premostimo u tom nekom trenutku. Tako da tu garderobu, krevetac ili bilo kakvu opremu, bilo što da je potrebno, higijena, hrana, pomažemo i dajemo višečlanim porodicama koji su u stanju neke socijalne potrebe. I evo ono što bih za kraj da vas pitam i što se meni lično ovako jako dopalo je što ste vi održali predavanja na temu nasilja porodičnog u osnovnim i srednjim školama, to su ljudi iz vaše sigurne kuće. E sad mene zanima, vi ste imali tu interakciju sa mladim ljudima, razgovarali ste, šta je njih ovako najviše zanimalo, koja su to pitanja i kako izgleda to jedno predavanje. Mislite da je to bitno ovako... Pa jeste, stavovi se formiraju od najranijeg uzrasta. Pa ja sam po profesiji profesor, tako da, ali dugo godina nisam držala nikakvo predavanje po školama i vrlo mi je bilo zanimljivo iskustvo, pošto ne volim tradicionalnu i suvoparnu nastavu, pretpostavljam da ni ta deca današnje koje su u tom modernom svetu razvoja tehnologije više vole da razgovaraju. Tako da sam ja više želala od njih da čujem na koji način oni dolaze do nekih saznanja i kakav je njihov lični stav vezano za nasilje. Ono što mi je zanimljivo jeste da su mi rekli da nisu očekivali da sigurna kuća sve te stvari radi i aktivnosti, kao i da nisu očekivali da sigurna kuća izgleda tako kao što izgleda. A šta su vas pitali? Je li bilo nekih ovako pitanja? Je li bilo nekih slučajeva da su oni rekli da su ove... Pa zanimljivo su još uvek te predrasude. Pa jesu. I zanimljivo su još uvek te predrasude na račun nasilja, iako su to deca, učenici 7. i 8. razred, i dalje se ne smatra nasiljem uvreda, neki seksistički komentari, guranje, čupanje, podmetanje noge. Tako da mislim da puno treba raditi. Ipak su deca ta koja su nosioci sutra ovog društva i treba da im pomognemo puno da formiraju neke ispravne stavove. To najbolje znate, vi imate dve ćerke i pretpostavljam da ste i njima već pričali također na ovu temu, što negde mislim da i ženska deca bi trebalo na vreme da sticam okolnosti se upoznaju sa tim. Da, i lično moje deca prisustvuju mnogim telefonskim pozivima koji se dešavaju dan, noć, tako da verujem da formiraju stavove već. Ne želim da agresivno utičem na to, ali verujem da utičem pozitivno. I evo, šta sad dalje radite tokom leta, šta je u planu, koje aktivnosti su sada ili na jesen, možda je sad neki period, evo trenutno počinjemo sa realizacijom. Ali vi ste uvek tu. Nema godišnjih odmora. Za vas nema, da. Trenutno nema, počinjemo sa realizacijom ovog projekta. Da, zove se Sigurna i bezbedna sigurna kuća, tako da evo već smo u fazi priprema za... Možemo malo samo da kažemo još jednom, da ponovimo kako će to izgledati. Dođite da vidite i zabeležite, može i tako, po završetku projekta informisat ćemo vas kako izgleda. Ali svoj ključ izvuči dobro. Uglavnom, kogod uđe u sigurnu kuću, prva reakcija je wow. Ja moram da vam kažem da vas ovako svi hvale, da ste stalno na terenu i da ste vrlo aktivni i ažurni i da jako dobro radite svoj posao, pa evo ja sam ostaje da vam poželim da i dalje nastavite. Hvala vam na tim lepim rečima i na podršci i puno pozdrava za vas i vaše gledalce.
Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje sa novim temama. Prijatno večer.